Ako pogledate snimak od pre 4 dana gde sam objavio izjavu tužioca glavnog višeg Zorana Divjaka, Somborskog, kod kog sam bio na razgovor, da pitam zašto on godinama odobrava čitav niz teških krivičnih dela, jer sam se žalio na rad osnovnih tužioca i glavnog osnovnog tužioca Vesne Mihajlović-Dražić, koji odobravaju pre svega zaostajanje pasa, štiteći veterinarske inspektore Sombora i tako dalje, ugrožavanje moje bezbednosti, fizičke napade na mene i tako dalje, dakle vrlo teška krivična dela, svesno i namerno, uprkos mnogobrojnim dokazima. I u toj prilici on meni rekao, kao što sam objavio, da rečenicu čuvaj svoju karijeru, pazi svoj posao u tom kontekstu. Nije prošlo puno, dan, dva, on je već, njegovi ljudi, su bili, neko od njegovih tužioca je bio kod načelnika institucije u kojoj radim, neću imenovati, nisam meni do sad imenovao, niti ću. I to me je obavestio direktor te ustanove, da je tužilaštvo njih obavestio u kontekstu, znate li ko je taj Igor Tasić, imamo problem s njim, dalje dokad mu traje ugovor i tako još neke sitnice. Onda je neko od njih iz te ustanove pitao, pa dobro, imate li vi protiv njega neki postupak? Oni su rekli, ne, to ne možemo ništa da kažemo, to je ono što ja znam. Dakle, de facto, ogroman pritisak. Ja sam potom bio kod glavnog tužioca, mislio sam da je Vesna, ona je rekla žena da nije, on taj snimak ne smijem da ga pustim iz nekih razloga. Nije, verujem da je da, i onda sam ja povezao ovo što sam zaboravio Divjaka da sam bio kod njega, da to je definitivno po naređenju Zorana Divjaka i zamenika ili zamenika tužioca Jadranke Dedić, a u vezi sa Divjakom, jer naravno povodom tog događaja, nemoguće, bukvalno dan je prošao samo dva, pa su tako bukvalno uradili, kao što mi je rekao, dakle, prosto neverovatno na šta su spremni da idu. To je čist kriminal, da, i Vesna u tom razgovoru, glavni osnovni tužilac je rekao, pa to je protiv zakona, pa rekao, znam, zato sam i došao, neverovatno.